Ćao ljudi, dobrodošli u prvu epizodu, kako će se ovo zvati, VFI Academy Interviews, možda, gde ćemo u suštini da pričamo sa ljudima koji su bili kod nas na akademiji, koji su već sada uveliko programeri, developeri, i da čujemo njihova iskustva. Sa nama je danas Vanja Bjelković. Ćao. Ćao. Koji je... Ćao Vlad. Rekao ćao Vlad, ćao ljudi. Koji je po zanimanju full stack developer, je li tako? Da, pored ostalog, da. Pored ostalog. Ok, hajde, krenemo iz početka. Reci mi, znači doći ćemo, krenemo od samog početka pa ćemo doći do tvoje trenutne uloge. Šta si bio po zanimanju pre nego što si odlučio da postaneš programer? To me ne zanima. Aha, da, to je sad ono teško i dugo pitanje na neki način. Pa u suštini ja sam, pisao sam, rođen sam u Somboru, jel, tu sam završio neku srednju školu, gimnaziju i onda kao šta raditi i uglavnom kao i svi, jel, upisat ćemo neki faks, pokušat ćemo sa tim i onda sam upisao građevinu, doduše sasvim slučajno. Zaboravio sam kad je prijemni i uglavnom bila je potrebna neka samo matematika i onda sam kao tražio gde se radi samo matematika. Uglavnom građevina je jedna bila od tih i kao to sam krenuo. Međutim, posle neke prve godine ubrzo sam ja shvatio da jednostavno to nije neki moj poziv i da mislim da sam napravio neku grešku. Doduše sad, jel, kad se krene sa svojim godištem i svim tim, teško je malo izgubiti generaciju, početi sve ispočetka, opet sve iznova. I uglavnom onda sam krenuo, pošto sam i u Somboru nešto malo radio kao konobar, onda sam, uhvatio se svog starog zanata i krenuo da konobarišem. I boga mi to je trajalo onako dugo. Mislim, pored toga nastavio sam ja da studiram građevinu, ali onako, mislim, to je bilo više da se na neki način otalja i što pre da se ne stigne do nekog kraja. I kako to biva, konobarisanje, mladi ljudi, velik grad, ja iz Sombora, u Novom Sadu, poučite društvo, poukute izlasci, i brzo se tu, posle 3. godine moje građevine, brzo sam ja tu posustajao i shvatio da neće biti ništa od ovoga i da je to jednostavno moj poziv trenutni koji sam ja našao u životu, a to je bilo konobarisanje. Uglavnom, prošle su godine, boga mi reći i godine i neke 2016. čini mi se da je to bilo, lažem, 2015. Jedan naš bivši kolega zaposlio se upravo u VFI-u i gde je on kao počeo meni da priča kakvi su to utisci, programiranje, kako je to nešto novo. Tad realno je onako, naša firma je bila relativno mala i sačinjavala je tek možda neki 10-15 članova i gde se on zapravo našao u jako jednoj zanimljivoj situaciji gde su bio okružen apsolutno svim seniorima, gde su onako veliki izazov se našao pred njim i zapravo to ga je onako zaintrigiralo i on je to onako prenosio meni. Međutim, ja i dalje neprikosloveni konobar koji samo želi da radi, da izlazi, da se druži i sve ostalo. Slušao sam ja to pomalo, ali nije to uzimalo nekog maha i nisam se ja zapravo zainteresovao toliko. Doduše, onda dolazi 2017. godina gde kreće sa VFI Akademijom i on mi govori tu kao, kako bi bilo dobro zapravo da ja probam to i započnem. Međutim, to je bila prva grupa koja je krenula, ja sam i dalje odbijao i ali eto na kraju uspeo da me ubedi i sa drugom grupom VFI Akademije je zapravo sve ovo i počelo. Znači ti si tu baš od maltene samog početka akademije, a i boga mi blizu početka same firme, je li tako? Pa u principu blizu početka same firme, bojim se da nije baš dobar termin. Firma nešto postoji
duže, ali od početka same akademije da. Ja sam bio druga grupa koja je krenula sa početnim kursom, ali prva grupa koja je krenula zapravo sa naprednim. Tako da sam, što se kaže, ja sam prvi ljudi koji su zapravo izašli i završili sa akademijom. Da. I ti si, znači, koji si kurseve akademije sve pohađao? Pa kurseve, što se tiče što se tiče pre Vivify-a, ja sam krenuo na neki Java kurs, međutim to je trajalo nešto, čini mi se 2 ili 3 nedelje i relativno brzo se raspalo to, iskreno nisam siguran, ne mogu iskreno da se setim više koja je to bila neka škola ili da kažemo firma koja je to držala. Međutim, posle toga nisam ništa upisivao sve do Vivify akademije. Sad, Vivify akademija na samom početku je malo bilo sad drugačije organizovano. Tada smo imali samo početni kurs i bio je napredni kurs. Sama predavanja su, da kažem, bila, pošto na neki način i kursevi su u to vreme bili apsolutno novi i još uvek je to bilo na neki način neistraženo polje u samoj našoj firmi i tu se jednostavno organizovala se akademija i tada je, bojim se, trajala nekih, čini mi se 6 sati dnevno svaki dan, dok je, na primjer, utorkom i petkom trajalo puno radno vreme, to je bilo 8 sati. Tako da to je, sa tim sam krenuo, ubrzo posle toga, znači posle završetka tog početnog kursa, krenuo je napredni, čini mi se, pošto sam ja bio druga grupa, nešto je tu bilo preklapanja i oni su bili zainteresovani, uglavnom da, pošto se tu izdvajalo sad nekolicina ljudi zapravo koja je bila spremna, jer trebalo je zapravo izdržati taj na neki način tempo koji su tad osmislili. Međutim, pošto opet ponavljam, to je bilo tek neistraženo tržište, još uvek sve to novo, generalno i naši predavači, inače programeri koji su se tad radili u firmi, i njima je to bilo sve novo. Sada su oni zapravo imali ulogu profesora, većina njih je završila fakultet i sve to, ali nisu se našli sa te druge strane katedre, gde su sad zapravo oni sedeli i predavali. I onda jednostavno, to kažem, drugačije je bilo i njima zapravo 6 sati, 8 sati programiranja nije bilo mnogo. Dok nama, da kažemo, početnicima, to je bilo onako, ja ne mogu da kažem kašika velika, ali onako baš, ako da mogu da neki lavor koji smo se našli i sad jednostavno u relativno kratkom vremenskom roku moramo da popijemo i da savladamo. Tako da, posle toga se preklopio nešto napredni kurs i to je bilo to. A reci mi, spomenuo si, mislimo da je, M je sam tempo bio intenzivan, M je bilo, mislim, same nastave su trajale toliko dugo. Kako si ti to uspeo da iskombinuješ sa tadašnjim poslom, zanimanjem, životom kao takvim? Koliko je taj kurs uticao na to? Šta si morao da... Mislim, kako si žonglirao sve te obaveze? Jasno. Pa iskreno, mislim, jeste bilo naporno. Kažem, ja sam u tom trenutku još tada radim, kao konobar, bavim se to, radim prepodne, dok svaki dan, opet kažem, bez pauze neke, posle podne sam išao na predavanje. Što se tiče nekog žongliranja i svega toga, mislim da je bilo lako, ne mogu da kažem. Nije bilo jednostavno, pogotovo kad se nađete pred nečim sa čim se apsolutno niste suočili, ne znate kako da se nosite sa takvim nekim problemima, tim nekim vrstim razmišljanjem i svim tim, ali jednostavno želja za tim i, da kažemo, volja. Mislim, volja predavača koji su tad u tom trenutku pokušavali da prenesu to svoje ogromno znanje do nas, polaznika koji smo jednostavno želeli to da završimo, želeli smo da postignemo nešto i da uspemo. Mislim, bojim se da je to isto kao i u školi, na fakultetu, nema to neke razlike. Ti si tamo i jednostavno pohađaš to, ali način na koji pohađaš i na koji slušaš i na koji pristupaš samim tim predavanjima zavisi od pojedinca do pojedinca. Neko je došao, mama i tata
su rekli možda bi mogao sine to, ali to nije zapravo bila želja njegova da on to dođe. To je, onako da kažemo, uzeto sa nekom dozom rezerve. Dok bilo je ljudi, mislim i danas imamo iz moje, da kažemo, grupe, ima, čini mi se, još jedan kolega koji je sa nama. Mislim, mi smo došli tamo i bili smo spremni apsolutno da prihvatimo sve što oni žele da nam pruže, a oni, hvala Bogu, su imali mnogo toga i jednostavno želja za nekim učenjem je bila veća od tih, da kažemo, noćnih spavanja, dubokog sna, velikog odmora i nečeg slično. I kad smo kod sna i velikog odmora, spomenuli smo već, da si tokom pohađanja kursa i radio, imamo i mislim, same te nastave. Koliko je vremena potrebno za rad i učenje pored predavanja? Koliko si morao od toga da radiš kod kuće? Koliko je to zapravo bilo obimno? Pa sad, mislim, iskreno da budem, ne želim da pričam kao nisam vežbao uopšte, ali stvarno nisam stigao da vežbam uopšte. Da, zato i pitam. Da, bilo je to onako, mislim, svaki slobodan trenutak koji sam ja uhvatio, ne mogu da kažem da ih je baš bilo nešto mnogo, ali sam apsolutno posvetio tome. Na predavanjima, što se kaže, sam bio aktivan i bojim se da mog nekog 90% početnog tog iskustva sa kojim sam ja primljen na kraju na praksu u VFI-u upravo dolazi sa tih predavanja, sa tih vežbi, jer nijednom trenutku nisam posustao i gledao sam da što više uradim tamo, da što više razumem tamo, jer znao sam da kad dođem kući, mislim, bit ću premoren, sutra moram na posao i ponovo na predavanja i jednostavno nema tog trenutka za vežbu. Subota i nedelja su opet bili ti dani kada se hvatalo nešto, kada su se gledali neki sitni tutoriali, više onako iz nekog, pogleda da se to sve kao ponovi, još malo prožvaće i slučaj pregleda, istorija predavanja što smo imali protekle nedelje, pošto opet kažem, dosta se prelazilo jer 6 sati je onako velik vremenski period, i onda se jednostavno onako hvatale sve male beleške koje su, ili ti pitanja koje bih odmah pitao u ponedeljak čim bi došao i to je bilo to. Tako da neko vežbanje sa strane, ne kažem da nije neophodno, bilo je, Boga mi, meni je bilo onako teško i osjećao sam da mi fali jednostavno za razliku od nekih kandidata, nekih pripadnika što su, polaznika, jel? Imao sam osjećaj da u nekim trenucima kaskam, ali nije to neki, da kažem sad, period da čovek koji, na primjer, radi ili čovek koji trenutno ne radi, ali ima drugih obaveza, ženu, decu i tako to, nije nešto da mora on sada uskrati, da odvoji svog pola života i da jednostavno kaže, ok, ja sad idem i sad to je to, moj dan se svede na tome. Naravno, uvek mislim da uvek može da se postigne dovoljno, samo je bitna jednostavno upornost i zapravo zainteresovana za sve to. Da, u suštini ti si uspeo da maksimalno iskoristiš vreme na samom predavanju kako ne bi morao da nosiš taj domaći kući. Veruj, nije to neki, da kažem sad, ja sam wunderkind ili bilo šta. Svaki pojedinac to može. Znači, bitno je samo, pošto su predavanja stvarno onako opširna, bar kod nas, tad su bila, imao sam priliku, i da prisustvujem posle njima, doći ćemo možda i do toga. Ali, znači, profesor je jednostavno tu. Sad, to do duše može da se desi kod polaznika nekih i to je taj neki, da kažemo, sklop u glavi. Ti kad se nađeš u tako, da kažemo, nečem neobranom grožđu, nekad se plašiš možda da pitaš, nekad se plašiš da ustručavaš se jednostavno, jer tu su 10, 15, 20 polaznika, nebitno. I sad, ako ti ne pitaš ništa
i oni ne pitaju ništa, onda ti kao, ja vidi, njima je sve jasno, a nije im jasno, samo što niko ne pita. I ja se nisam ustručavao, ja sam pitao, pa sam, što se kaže, nekad ne mogu da kažem da sam ispao previše pametan sa svojim pitanjem, ali ja sam shvatio zapravo i ja sam dobio odgovor na to svoje pitanje i mislim da je to najveća prednost, jer predavač, mislim zašto sam se uopšte opredelio za akademiju, a ne za neki online kurs ili bilo koji tutorial koji može da se nađe na netu. Sve je to jasno, sve je to sad na neki način kada ja već poznajem dosta stvari, možete vi njega da ispratite. Teško je, onako da kažemo, sad prolaziti kroz taj neki tutorial na svaki 30 sekundi, kada ste apsolutni početnik, prvo stvar ne možete njega kucati toliko brzo. Vi dok slagnete ovako glavu, dok pogledate tastaturu, on već otkuca 10 redova, mislim na tutorialu. I onda sama ta neka pauza, konstantno, pa onda ja gde sam stao, pa to neko suoparno prepisivanje, mislim da apsolutno nema nekog, da kažemo, benefita, bar ne u početku. Naravno, za posle svi mi gledamo tutoriale, svi mi, ali je potrebno neko opšte znanje, potrebno je razumevanje i to je zapravo zašto sam se opredelio za bilo koju akademiju u tom trenutku. Vivify se našla kao meni, da kažemo, bliska i ja sam želeo tu jednostavno, ali mi se sviđao koncept koji su oni imali od samih nekih tehnologija i šta su nudili. Meni se učinila najbolja u datom trenutku i kako se zove, i jednostavno sam se odlučio, interaktivno sa samim predavačem, interaktivno sa, da kažemo, njegovim pristupanjem u smislu došao sam do baga i ja sad ne znam više šta da radim u tutorialu, ja ne mogu njega da pitam, kako ja to sad da rešim, gde su oni jednostavno imali vremena, mislim da se posvete svakom od pojedinaca i reše zapravo taj problem, a pritom ti daju neko adekvatno rešenje. Da. Ta neka određena vrsta mentorstva je jako bitna i to praktikujemo i na našim online kursevima, koje jednostavno je tu uvek neka osoba koja je spremna da ti pomogne taman tada kad zapne. Naravno, ne možeš da pitaš osobu sa YouTube-a, na 0032 se nešto desilo, ja to nemam. Da, apsolutno, slažem se. Mislim, to je jednostavno osjećaj da u slučaju da zaglaviš, neko će biti tu i relativno brzo ćeš da rešiš problem, a nećeš satima da gledaš u to, je pogotovo u početku jako bitno, jer to obično nisu veliki problemi, a puno znači rešavanje toga, jer to je zapravo ono krucijalno šta se sve ispod i iza toga u nekim, da kažem, frameworkcima i svemu tome dešava. Da. Ti si spomenuo da si odmah nakon kursa uspeo da dobiješ praksu u Vivify Ideas, je li tako? Tako je. Kako je izgledao, ako ti nije problem, da li bi mogli da prođemo kroz ceo tok tvoje karijere u Vivify Ideas od same prakse, evo, do sada? Pričamo o pozicijama i u suštini i tehnologijama sa kojima si radio do sada. Aha, jasno. U principu da, ja se zvanično sam se zaposlio 1. decembra 2017. godine. Pre toga sam bio 2 meseca na praksi. Ubrzo posle završetka kursa prišla mi je član našeg HR tima i rekla mi je da je zainteresovana, da, jezik se zapleo. Uglavnom, želeli su da mi pruže priliku da dođem jednostavno u Vivify Ideas i da mi praksa kreće faktički od sutra. Međutim, pošto sam onako bio previše izmoren od samog, da kažemo, posla i toga svega, ja onako, koliko god da sam to želeo, pitao sam i da li slučajno postoji neka mogućnost da se napravi bar neki 10-15 dana pauze, jel da se ja odmorim. I ovako, znači, mislim, jednostavno znao sam da neću da dobijem, to jest da dam sve od sebe u tom trenutku, a tačnije da neću moći da dam, ali opet sam se plašio, ja sad Bog ti tražim, znaš, da li može da se odloži to nekako? I gde
Goga, jel, naš HR, je prišla i rekla, pa da, naravno, kao ovo što se brineš, kao sve to okej, i kao, ja ti odgovara za mjesec dana. Ja rekao, da, super. I ono kao, mislim se, pa znaš, sve to super, oni su divni, oni su sve, ali, mislim, ja sad vođen iskustvom konobara, ti ako se ne pojaviš 15 dana na poslu, samo dođeš i kao, dobar dan, izvolite, nemate više. I onako sad zbunjen, sad gledam šta se dešava, je li moguće da je to tako? Sad dolazim zapravo u firmu, jel? I 1. decembra stvarno ja se javljam na pultu i tu Goga odmah pritrčava, kao ćao, kao eto, kao mi ćemo da krenemo sa tada još je bilo, kažem, malo drugačije, sada mi u firmi imamo onako da kažemo neki intro, nešto, početni, da kažemo, projekat na kome imaš mentora, na kome imaš sve i polako kreneš zapravo da se razvijaš. Međutim, tada, pošto ja čini mi se da sam bio sad, nemoj me držati iz reči, ali neki 40 u firmi, možda 42. Od trenutnih 100 plus. Od trenutnih, boga mi, stoji nešto, da, 100 plus ljudi. I ja dolazim i kao, evo, ovo ti je laptop, ja te vodim odmah od mentora, i ti ideš na projekat, nije bitno, uglavnom radit ćeš Angular, jel, to što sam radio i na akademiji. I uglavnom, ja onako sam zbunjen, sad dolazim gore, to je onako, ja nikad nisam bio gore, ja sam bio u firmi, ali uglavnom sad, da kažem onako iz nekih više nivoa, gore su uvijek sedeli developeri, ja ulazim u onako ogromnu prostoriju, svi sede, to je sad ljudi, meni se čudno, ne znam da li da mahnem, da kažem ćao, onako sav izgubljen, gledam gde sam ja došao i to. I uglavnom onako sav uzbuđen na neki način, ali opet dosta uplašen, odlazim na mesto koje mi je pokazala Goga, javljam se svojim kolegama i sad kreće to na neki način podešavanje projekta. Uglavnom, relativno brzo završio se taj projekat i čini mi se da su bile neke nedelje u pitanju. I taman sam ja onako ušao u to šta se tu dešava i sve to, mnogi polaznici, mislim, nisu toga svesni, ali da, kad dođete na projekat, onako, deluje se to jako komplikovano i sve pogotovo, kažem, ali zapravo vidjet ćete posle, sve je to na neki način vrlo jednostavno. Ali da, u tom trenutku ja prestravljen od veličine, od mogućnosti, kompleksnosti, i taman ulazim polako u hod i sve to i prelazim na drugi projekat. Sećam se da je bio petak i govorim mi u ponedeljak ideš na novi projekat, isto radit ću sa istim kolegama, uglavnom radimo novu tehnologiju, a to je bio Vue. I ja sad prva stvar ne znam šta je Vue, šta se tu radi i kako da radim u ponedeljak i ja brže bolje kući, ceo petak, subota, nedelja, tutoriali, samo gledaj, samo da nešto naučim, jel da dođem ja sad u ponedeljak i ako ništa drugo, bar otkucam 3-4 linije koda, da budem ponosan. Ja sam otkucao i uglavnom susreo se sa tim, međutim kolege s kojima sam radio bili su onako dosta iskusni i oni su upoznavali manje više te tehnologije i pored svega toga što sam ja pogledao tih 5, 10, 15, 20 sati tutoriala i mislio da sam ja spreman, shvatio sam zapravo da ja apsolutno ne znam ništa o tom Vue i sedeći tako pored njih, ja ne mogu tebi da opišem, ali to je napredak koji je onako bukvalno kao sa odskučne daske. Jednostavno kada radiš sa njima, kada gledaš njihov kod, kada zajedno onako da kažemo imate neki doprinos, kada pomažete jedno drugome, to je neverovatno, to ide jako brzo. I sad da ne dužim, pošto bi ovo moje tranzicije u samom Vue-u, pogotovo na početku, bile dosta, da kažemo, opširne, ne znam koliko imamo vremena, ali desio se posle toga, mi smo završili taj projekat nekih 15 dana, čini mi se jako brzo, i onda dolazi zapravo prelazak na jedan drugi projekat gde se opet radio Vue, pa onda prelazak na treći gde se radio Ionic, pa posle toga prelazak gde se radio Angular 1 i sad na kraju projekat gde iskreno nisam siguran da mogu da nabrojim sve tehnologije.
ali da, to bi bio neki, da kažemo, put u mom VFI-u. Sad, što se tiče pozicija, krenuo sam kao full stack junior developer. Uglavnom, radio sam na backendu, konkretno na PHP-u. To je jednostavno tehnologija koja je pretežno zastupljena kod nas u firmi. Naravno, sad, pored kako razvijaju se druge i kako dolaze na neko, da kažemo, potražnje, jednostavno razvijamo se i u nekim drugim smerovima, drugim tehnologijama. Međutim, ja u tom trenutku radim samo PHP i radim Angular. I uglavnom, sad posle nekog izazovnog perioda, naravno u firmi, od početka kada sam prvi put seo za taj sto, najzanimljiviji deo dana mi je bio daily sastanak. Koliko god prosto jednostavno zvučalo, nekako ja kad sednem, i sad imali smo tog nekog Scrum Mastera, kao šta je Scrum Master, šta čime se on bavi, i onda tako nekako komunikacija sa njim, taj neki šerovanje, neko boostovanje određenog pojedinca, tačnije vođenje svakog člana, da kažemo, u neku simbiozu kada jednostavno sve funkcioniše u najboljem redu, mene jako zainteresovalo. I ja kao sad jedan dan razmišljam i sećam se, stiže mi neki mail i uglavnom kao postoje neki timovi u VIF-a i ja tad nikada nisam znao da postoje timovi. Sad ne znam, od office tima, marketing, QA i svak, tako da ne nabrajam dalje. Zapravo postoji i Scrum Master tim. I to je pravac kojim ja također želim da se razvijam. I uglavnom odlazim tamo, sećam se, bila je neka polugodišnja retrospektiva, nije toliko ni bitno. I ja dižem ruku na kraju, kao imali pitanje, ja? I dižem ruku, da li mogu ja da budem Scrum Master? Ne. Ja onako kao sad razmišljam pomalo, onako skeptičan, šta se desilo. I zapravo prilazim jedan Scrum Master i govori mi da zapravo ja sam jako nov. Scrum Master uloga je vrlo, vrlo bitna uloga. Svaki tim mora da ima i tu zapravo mora čovjek da bude jednostavno dovoljno siguran u sebe i da dovoljno poznaje od tima do projekta da bi jednostavno na neki način mogao njih da gajduje, onako da kažemo i senke, jel? I zapravo da ih vodi u pravom smeru. Ja tek onda shvatam da zapravo jeste u pravu je i nemam ja to neko iskustvo koje bih mogao da ponudim posle 2 meseca iskustva ili 3. I kao sačekaću ja. I uglavnom rodila se prilika jednom, bio sam ja tu uporan da učim, da prilazio njima, a jesam sad spreman, pa kao, ajde još malo. I uglavnom, posle nekog izvesnog perioda, ponudili su mi da pristupim Scrum Master timu, što sam ja oberučke i s oduševljenjem prihvatio. I prešao sam na ovaj projekat, konkretno ovaj zadnji, i uglavnom tu se opet meni, da kažem, na neki način otvara nova prilika, gde su ljudi sa kojima radim, ljudi koji su mentori, koji su me vodili kroz taj neki moj proces učenja, svim mojim, mislim, čitavim mojim putem, su videli u meni jednostavno da oni misle da ja sam dorastao u poziciji project menadžera ili TPM-a i gde ja onako izgubljen kao, pa kako vi to mislite? I oni kao, verujte vi, imaš ti taj potencijal i sad, sudeći do sada, nisu pogrešili. Ja iskreno pomalo skeptičan, kao, pa da li ja to mogu? Kao, ajde, okej, oni misle, daj da probamo i to. I eto sad, na neki način sam i PM, gde su oni zapravo meni otvarali kako sam ja išao i kako sam dolazio do nekog nivoa znanja, do nekog nivoa iskustva. Oni su mi sami otvarali vrata i pružili su mi neku novu stazu, neki novi put u kom mogu da se razvijam, nešto novo, neko novo znanje, totalno neko novo iskustvo. I tu su sve isto tako radili, što se kaže, i senke. Oni su me bukvalno gajdovali da ja nisam ni znao i imao sam jednostavno tu priliku, tako da sam eto danas medior senior ili medior, iskreno nisam siguran, titula manje više nije ni bitna, full stack developer, Scrum Master i project manager. Wow.
u suštini si naučio tu određenu, tu neku bazu, tu neku fondaciju, jel tako, tehnologija, radio na projektima, upoznao ljude u firmi, upoznao procese, upoznao sve tehnologije sa kojima radimo i naučio dosta novih. I onda polako krenuo ka menadžovanju tima, menadžovanju ljudi, ali ne kao project manager, nego kao Scrum, zato što smo, radimo po Agile-u. I onda na sve to dodao i ne samo rad sa ljudima i rad na tehnologijama, već i komunikaciju sa klijentom, isporuku proizvoda kao takvog, je li tako? Tako je. Mislim, da, jednostavno taj put kojim sam išao, pružene su mi, da kažem, prilike da se usavršavam, ali uvijek ću reći i dalje ja sam samo zagrebao taj ogroman svet. Uglavnom, da, to je bio neki put koji sam ja izabrao, jer tu se javlja sad ona konobarska, ona i dalje prisutnost u meni, a to je sama ta neka komunikacija sa kojom sam ja dosta blizak, i jednostavno to me je navelo da napredujem u tom nekom smeru, jer sam od uvek voleo tu neku, mislim, komunikaciju, interaktivnost, samo da kažem, nije to menadžovanje. Jako je lako zapravo biti i Scrum Master i Project Manager ukoliko je tim dovoljno dobar. Sad, svaki pojedinac i svaki član, mislim, ne bi bio tu da nije dobar. To je prvi razlog svemu tome. Samo treba na neki način ih uputiti, kao što su mene uputili u sam taj proces na pravi put i zapravo to je deo koji ja najviše volim. Da. I kad smo započeli ovaj intervju, pošto je ovo prvi od, nadam se, mnogih, nisam ni znao kako ćemo to da nazovemo. I mislim da kroz ovaj razgovor sam i došao na ideju da to prosto bude Academy success story ili nešto poput toga, zato što fascinantno je da mislim, ne bih da hvalim sad naš kurs i sve je to zato što naš kurs je tebe doveo. Nije. Ali fascinantno mi je da pojedinac od te neke polazne tačke koje pokriva samo najosnovnije, znači kao neka prosto, pa bukvalno polazna tačka, uspe da dođe do takvog nivoa znanja ne samo u programiranju i tehnologijama, već i u mislim, i svih ovih različitih sfera i to je fascinantno. Svaka čast. Hvala. Pa nije, zapravo, mislim, jeste fascinantno, ali verujte, veruj mi, nije to teško. Ti si konstantno okružen ljudima koji žele da ti pomognu, ljudima koji žele da ti prenesu svoje neko znanje, svoje neko iskustvo. Sve što je potrebno jeste samo da pitaš i da učestvuješ u svemu tome. To kažem, opet se vraćam i na samu akademiju. Jednostavno ti ako ne pitaš, predavač misli da ti je sve jasno. Ako pitaš, vidi se da dolaziš do izražaja, da kažem, nije mi jasno, on će da ti pomogne i vi ćete zajedno da rešite taj problem. Isto je tako i u poslu, mislim, ja sam želeo, ja sam pitao, oni su mi odgovorili i na neki način su mi pomogli. Tu je jedna jako zanimljiva, zapravo jedan deo mog perioda života koji sam zapravo zaboravio, a jeste dan kada mi je jedan naš, inače organizator naše VIFA akademije, prišao i rekao kao, da li želiš da predaješ? I to je zapravo jedan jedan divan period zapravo koji je na mene baš ostio traga. Iskreno volao bih i danas da mogu, ali nažalost nedostatak vremena mi jednostavno ne dozvoljava to. Ali to je onako, kada zapravo sedite u klupi i onda se nađete sa te druge strane i tačno kad dođete na tu akademiju, kada vas polaznici pogledaju, vide taj neki, da kažem, ti primetiš taj neki strah, to neko, a šta sad radim? I onda ta neka komunikacija i zapravo, i ne znam, jednostavno,
osjećaj, ajde da to tako nazovem, osjećaj koji jednostavno prepoznajem kod njih i osjećaj da zapravo ja sa njima mogu da pomognem je mene zainteresovao da idem u tom nekom smeru više, da se baziram ka Scrum Master delu i ka PM delu, jer ako ti zapravo možeš da menadžuješ i da od nekog napraviš nešto, jel, kao što sam, ajde, ako mogu sebi da kažem, kao što sam ja danas, od, da kažem, jednog konobara do, kažemo, Scrum Mastera, ja ću uvijek izabrati taj put i želim jednostavno to da radim. I to je taj, da kažemo, ne znam kako bih to definisao, ali to je ta ideja zapravo što stoji iza svega toga, iza same akademije, iza samih tih kurseva. Znači, to je da su predavači došli spremni da naprave nešto od samog polaznika i to je ideja koju sam ja izabrao i koju želim, i to je najveći uspeh koji mogu da uradim. Hvala ti. Svaka čast na svemu i što si postigao i znanje koji si do sada pružio i novim kolegama i članovim tima i sigurno i nekim praktikantima. Ja mislim da je to. Ja mislim da će ljudima biti jako koristan tvoj taj neki insight, prosto da čuju kako je izgledao nečiji put, kako može potencijalno da izgleda nečiji put. Ne samo u VFI Ideas preko VFI Akademije, već u IT industriji kao takvoj. Tako da, hvala ti puno na vremenu koji si izdvojio i puštam te da bežeš, da menadžuješ sve to što treba da menadžuješ. Hvala. Hvala tebi također na ovom razgovoru. Bilo je apsolutno zadovoljstvo i nadam se da ćemo imati još nekih ovako razgovora i sličnih, da kažemo, iskustva koje bi svakako želeo da poslušam, jer koliko god i dalje nisam upoznat sa svakim, da kažem, putem našeg člana, a sigurno bih želeo, jer na neki način taj neki share za mene znači, jer znam šta sam ja proživao, a volao bih da znam i šta su oni. Da. Biće. Ok, hvala ti. I hvala svima koji su ovo gledali. Nadam se lajkovali, nadam se šerovali. I vidimo se sljedeći put. Ili na akademiji. Ćao. Ćao.